ili u kvintetu. Najbolji je on na svetu. Možda vam zvuči kvalisavo, ali sad ćete se uveriti da nije. Klasiku, folklor, jedno, sve je u frulumetno. Ali kolo kad razvrže, okreće se zemlja brže. Vežite se, polećemo, sa zemljom se okrećemo. Noćenu muziku, ne znam da li je zgodno u podne da sviraju, ali može u podne, malo noćenu muziku, može, onda, okej.